Zahvaljujući dobrim idejama i dobro napisanim projektima, kroz projektno finansiranje u Muzej Ponišavlja se u ovoj godini slilo više od 4 miliona dinara. 4 projekta finansira Ministarstvo kulture, a prvi put jedan projekat i Ministarstvo turizma i omladine Republike Srbije. To je prvi projekat sa Ministarstvom turizma, vidjeli ste i sami, rekli ste da je malo bolje, znači uvedena je Wi-Fi mreža u celom prostoru i muzeja i dvorišta i kancelarije. Vrednost opreme je 1.850.000 plus radovi, tako da je preko 2 miliona vrednost tog projekta. Taj projekat je od prošle godine zajednički. Ovakav Wi-Fi sa ovakvim kvalitetom ima mali broj muzeja i ustanova u Srbiji. Oko 2 miliona dinara izdvojilo je i Ministarstvo kulture za finansiranje 4 projekta našeg muzeja. Jedan od tih projekata je autor Mile Panajotović, izložba je i dalje u toku u našoj gradskoj galeriji. Projekat govori o odlikovanjima iz zbirke muzeja Ponišavlja od ukupno 199 odlikovanja koje imamo. Dok traje izložba, čeka se knjiga, tokom sledeće nedelje treba da izađe i knjiga i vrednost tog projekta je oko 500.000 dinara. Finansirajući projekat zaštite dolapa Aleksandra Repežića i Jovana Kostića, zatim projekat koji se realizuje u saradnji sa Matematičkim institutom, reč je o filmu i aplikaciji koja će biti dostupna preko mobilnih telefona. Poslednji projekat je obilazak institucija u opštinama Pirotskog okruga po teritorijalnoj nadležnosti. U godini na izmaku ponovo je oboren rekord i po broju posetilaca sa plaćenom ulaznicom. Prošle godine je bilo 5676 posetilaca sa plaćenom ulaznicom, pričam samo o tim posetilacima. Sada smo već premašili cifru od 6000, što je za nekih 10% više u odnosu na prošlu godinu. Ono što je neki naš i cilj, da kažem da svake godine od 5 do 10% se poveća broj turista. Najviše turista bilo je iz regiona, iz inostranstva i susedne Bugarske, a iz Srbije i iz Vojvodine.